Na listi Svetske banke o lakoći poslovanja za 2017. godinu Srbija je na 47. mestu od 190 zemalja. Za napredak na ovogodišnjoj listi, kako piše u izveštaju, najviše su zaslužne tri privredne reforme: izdavanje građevinskih dozvola, registracija imovine i započinjanje biznisa. U prvom komentaru na ovogodišnji rezultat premijer Aleksandar Vučić izjavio je da ovo priznanje laska, ali da Srbija želi radom da uđe među prvih 30 zemalja na Doing Business listi Svetske banke i da još dosta toga treba da se uradi. Razlog za to je što je Srbija uradila više, napravila je više reformi nego druge zemlje. Prvo, kada je u pitanju pokretanje posla, odnosno osnivanje kompanije, sada je potrebno 7 dana, dok je prošle godine za to bilo potrebno 12 dana. Jedna od oblasti u kojoj može da se ostvari napredak naredne godine jeste dobijanje priključka za električnu energiju, za što je trenutno potrebno 125 dana. Druga je plaćanje poreza. Ovo je veliki uspeh za Srbiju. Za dve godine, dakle, Srbija je sa 90 i nekog mesta došla na 47. mesto na listi gde se gleda 190 zemalja. Dakle, to je potvrda reformi koju ova država, pre svega ova vlada, čini. I ono što je važno da znaju građani, Srbija je mogla da napravi koliko god hoće zakona, ali zaista rezultat na Doing Business listi jeste mišljenje privrednika i investitora. Gošća dnevnika Ana Trbović, profesorka Fakulteta za financije, ekonomiju i administracije. Dobro jutro, dobrodošli, hvala što ste došli u dnevnik. Dakle, ove podatke u izveštaju, čuli smo, pišu privrednici, pišu biznismeni, pišu poslodavci. Ko ih čita, kome je važno, na kom mestu je Srbija na ovoj listi? Ovaj izveštaj nije toliko izveštaj o stanju ekonomije u Srbiji. Takav izveštaj je više izveštaj Svetskog ekonomskog foruma o konkurentnosti. Ovaj izveštaj govori o tome koliko je jednostavno poslovati u određenoj zemlji, posebno kada se osniva neko preduzeće. Jednako tako je zanimljivo za one koji investiraju u tu zemlju, da znaju šta treba da urade da bi pokrenuli poslovanje. I gleda se nešto najjednostavnije, koliko treba dana, koliko košta da se napravi jedan magacin, nešto što je poredivo za različite poslove, koliko treba da se dobije priključak za struju, koliko treba da se osnuje preduzeće. Znači, to su različite oblasti koje se gledaju, pa i neke malo više sofisticirane, kao što je zaštita manjinskih investitora. I sad, na osnovu ovoga zaključujemo da je u odnosu na prošlu godinu, a pogotovo u odnosu na onaj period kada je Srbija bila na 90 i nekom mestu, značajno jednostavnije i započeti poslovanje i poslovati u Srbiji, ili to, da tako kažem, privrednici tek treba da osete? Privrednici to već osjećaju, zato što ovaj izveštaj gleda konkretne stvari. Koliko vama kao privredniku treba dana, novca da uradite, da prođete kroz sve te procedure. Tako da ovo jeste apsolutno jedno priznanje reformama, i to i ministarstvima koje su zadužena posebno za ove oblasti, a to je ove godine ministarstvo zaduženo, znači, za građevinske usluge i cela reforma. Da, budući da je izdavanje građevinskih dozvola najveći skok izabeležilo na ovoj listi. Ali jednako tako odlične institucije koje smo razvili, kao što je Agencija za privredne registre, i ljudi koji rade u toj agenciji, koji svake godine imaju novi niz poslova koji se njima dodeljuju, kako elektronska uprava se širi u Srbiji, pa čak i RGZ, znači katastar. I kada pogledamo gde postoji mesta za unapređenje, to sada više nije toliko APR, znači maksimalno skoro je urađeno u procedurama za osnivanje preduzeća. Tu je Srbija postigla jako dobar rezultat i nema mnogo mesta da dalje unapređuje. Međutim, ima mesta, ako pogledate kod dozvole i dalje, kada je u pitanju protivpožarna zaštita, to i dalje traje određen broj dana. I to je ono što je zaista jako zanimljivo u ovom izveštaju, da vi možete pogledati vrlo konkretno, svako može da ima uvid koliko dana treba kojoj instituciji da uradi određenu stvar. Kod električnog, znači kod priključka za struju, da, to je najlošije, je prilično loše. I ako pogledate, tu je taj tehnički deo EPS-a koji traje mnogo duže nego u Grčkoj ili nekoj drugoj zemlji. Znači, očigledno da postoji opet i tu prostor za unapređenje rada tog javnog preduzeća koji pruža tu javnu uslugu. Tako da, izveštaj je vrlo koristan da mi takođe možemo da pogledamo gde dodatno možemo da se unapredimo. Postoje li mogućnosti za dodatno unapređenje i u ovim oblastima koje su dosta dobro ocenjene, u oblasti izdavanja građevinskih dozvola, započinjanja biznisa i tako dalje, gde je zabeležen značajan skok, ima li tu prostora da se, recimo, u narednih godinu dana i u narednom periodu koji bude meren, još više podignemo?
kod započinjanja poslovanja jako malo. Tu smo zaista odlično sproveli različite reforme još od 2001. godine, posebno u tom prvom periodu. I ta agencija je zaista za svaku pohvalu kao jedna efikasna javna agencija. I to treba zaista uvek istaći i uzeti ih za primer za druge da se ugledaju. Kod upisa nekretnina postoji mnogo prostora što zahteva digitalizaciju, dodatna ulaganja u elektronsku upravu, kod dozvola, kao što smo rekli, kod protivpožarne zaštite, posebno kod priključka za struju, kod sekretarijata za urbanizam grada Beograda, znači u samoj primjeni. Čak se uvek ta institucija pominje u izveštajima, mada je sada dosta unapređen rad. Tako da zaista to je jedno gledalo svih tih institucija. I ovo ne bi trebalo da bude kraj, pogotovo tog zajedničkog, tog tima koji koordinira svim tim poslovima, čiji je cilj zapravo i podizanje rejtinga. Ne bi trebalo da ima, da bude kraj, apsolutno. Jednako tako, mi smo bili negde na polovini te liste, sada smo u prvoj trećini. Govorili ste, čini mi se, prošle godine kada ste komentarisali prošlogodišnji uspeh da, recimo, investitori povlače neku imaginarnu liniju ispod koje praktično, ispod koje se nalaze zemlje gde je malo teže poslovati i za koje nisu zainteresovani. Na kom bi negde tom rednom broju povukli tu liniju? Mi smo sada među zemljama koje su svakako za razmatranje, za investiranje, što u mnogo većoj meri nego što je bilo ranije. Međutim, opet za investitore je mnogo važnije onaj drugi izveštaj o konkurentnosti, koji nije samo poslovna klima, već i stepen razvoja infrastrukture, i stepen razvoja obrazovanja, znači ono što čini našu zemlju konkurentnom u odnosu na druge, način zaštite konkurencije. Tu ima mnogo više prostora za mnogo teže reforme. Poslovna klima je osnov, onda se na sve to nadograđuje, znači nadograđuju se drugi činioci koji čine konkurentnost jedne zemlje. Tako da uporedo sa razvojem poslovne klime treba da razmišljamo i konkurentnosti. I ono što je za pohvalu jeste da iako smo imali savet za razvoj konkurentnosti koji je pre više godina predložio sve ove reforme, iako smo sve ove godine imali stručnu pomoć i NALED-a koji ima ogromnu ulogu u napretku Srbije i na ovom izveštaju, kao nevladine stručne organizacije, pa i podrške različitih programa međunarodnih, posebno u ovom slučaju u ovoj oblasti USAID-a, znači Američke agencije za pomoć. Ovo je prvi put da je postojala politička volja da se to uredi i zato to treba pohvaliti. Da li onda realan cilj koji je i premijer postavio da se Srbija uskoro nađe među tih prvih 30 zemalja, pogotovo imajući u vidu da se u samom vrhu nalaze i Novi Zeland, Hong Kong, Singapur, Norveška, ali recimo i Makedonija koja je na 10. mestu ovogodišnje Doing Business liste? To je jedan ambiciozan cilj, zato što vi pored tog ranga vi imate ocenu koliko ste ispunili određen maksimum bodova u odnosu na neke druge. Tu je Srbija na 70%, gde smo se za godinu dana pomerili, jedan smo od 10 reformatora, a pomerili smo se 2 i nešto boda. A sada želimo da se pomerimo još 15-20 bodova. Tako da jeste moguće, ali zahteva da i sve druge institucije ovo uzmu ozbiljno i da postoji jedna prava elektronska uprava u Srbiji. Ona je ključna reforma za sve ove oblasti. Najlepša hvala što ste bili gošće Dnevnika.